tiče rada stalnih komisija u lokalnom parlamentu, uredno su kao opoziciona stranka koja ima 19 odbornika u lokalnom parlamentu bili pozvani da dostave imena za rad u komisijama koje se nalaze i u poslovniku, taksativno navedene komisije za svaku oblast. Mi smo u jednom danu dobili dva oprečna maila. Jedan od šefa odborničke grupe koji kaže da ne želi da učestvuje u mafijaškoj i kriminogenoj organizaciji gradske uprave, na šta smo se mi naravno oglušili, niti smo imali bilo kakav odgovor. Rekao je da ne želi njegovi iz udruženja Glasa Pirota i njegovi odbornici, njegovi, mi ne znamo broj odbornika, da bi pravili proporcije kao što odbornik Žarko Todorović i kaže, koji broj je njegovih odbornika koji ne želi da učestvuju u radu komisije, da bi u istom danu, u kasnim večernjim satima, dobili od zamenika šefa odborničke grupe mail u kome kaže da žele da učestvuju u radu komisija u proporcionalnom odnosu kako im sleduje po broju osvojenih mandata. Mi smo tražili imena da nam se dostave, znači ime i prezime, obrazovanje i ono ime koje će učestvovati u određenoj komisiji. S obzirom da smo im dali jedan rok, posle tog roka su se oglušili, mi smo dali još jedan rok, sve imamo argumentovano, mailovi stoje, tako da je to sve transparentno i vidljivo. I posle poslednjeg maila gde je bio rok da se do 2. jula dostave imena, oni su se i na to oglušili, a sada traže nešto što je na kraju neizvodljivo, jer mi ne možemo da budemo gatare i da čekamo do zadnjeg trenutka da bi formirali komisije, niti smo dobili jedno jedino ime, s tim što imaju jednog svog predstavnika u Komisiji za administrativna pitanja, on je član te komisije i to je tako, njihov izbor, ja drugo nemam šta da kažem. Nisu mi dozvolili, s obzirom da je tačka 6 povučena na gradskom veću, gradsko veće je donelo odluku da se tačka 6 povuče iz materijala, s obzirom da postoje neki nedostaci i da nije kompletna. Ja sam trebala da to njima prezentujem kao odbornicima, da zato nisu dobili u materijalu tačku 6, jer je gradsko veće koje je bilo u ponedeljak, 1. jula, povuklo sa dnevnog reda tačku broj 6. Ja nisam stigla da im to obrazložim i zbog toga ja mislim da je nastao, mogu slobodno da nazovem ovo cirkus, jer ništa drugo nije primereno za ovakvo ponašanje.